Basket ekipa Pirot 3x3 pobednik je superfinala MTS Streetball lige, pošto je na završnom turniru koji je sinoć održan na Trgu Republike u Beogradu savladala u finalu ekipu Dunava. Naša ekipa igrala je u sastavu Laza Rašić, Dragan Bjelica, Dušan Filipović i Aleksandar Nikolić. Ostvarila je 6 pobjeda i tako potvrdila dominaciju ovoj sezoni jer je od 11 odigranih turnira pobedila na 5. Za najbolje igrača proglašen je Dragan Bjelica iz naše ekipe. Pirotu 3x3 pripala i novčana nagrada od 500.000 dinara i slot za Challenger turnir svetske serije. Pre svega bih iskoristio priliku da pozdravim sve Piroćance jer sam čuo da se pratilo u gradu, da se gledalo na areni. Tako da srce mi je puno kad čujem da ljudi gledaju da prate i da mogu da vide ove naše, da kažem, uspehe i trud i sve. Što se tiče samog turnira, izuzetna organizacija. Na Trgu Republike se igralo, prepuno je bilo, stvarno mnogo ljudi je pratilo. Kvalitet turnira je izuzetno visok, bilo je dosta ekipa iz inostranstva, tu je bila ekipa iz Moskve, ekipa iz Španije, kineska reprezentacija, dve crnogorske ekipe, ekipa iz Makedonije, tako da jedan poluinostrani turnir i sve naše najkvalitetnije ekipe. Mi smo išli meč po meč, nekako od samog starta smo delovali ubedljivo i sigurno, da eto nijanse su odlučivale, volja, želja možda već u ovom momentu naša, tako da sve o svemu prezadovoljni smo, veliki uspeh osvojiti celu ligu gde smo mi apsolutno dominantni cele sezone sa 5 osvojenih turnira, 2 druga mesta od 11, koliko se odigralo uopšte turnira, mi smo učestvovali na 7, tako da mi smo prezadovoljni, osvojili smo slot za Challenger u Maleziji, Penangu, 10. i 11. septembar, tako da, eto, idemo dalje. Gaga Bjelica juče u jutarnjim satima postao otac, uveče je proglašen za MVP-a turnira. Rašić ističe da nisu imali mnogo vremena za slavlje. Prelep moment, prelep dan, nekako smo bili pod posebnim nabojem emocija, ja sam osjetio to odmah od prvog dana kad nam je javila supruga Gagina da se porodila, da je Goran došao na svet, sin, tako da želeli smo da zaokružimo taj dan na najbolji način, da eto, dve lepe vesti budu na kraju dana, da slavimo, međutim, ruku na srce, nemamo puno vremena da slavimo i da uživamo, već sutra dan idemo na Zlatibor da igramo Kup Srbije, izuzetno bitan turnir za nas isto, iz prostog razloga što je Kup i vodi na Challenger u Francusku, tako da to je ono što mi jurimo. Velika Rašićeva želja je da Pirot bude domaćin jednog ovakvog turnira. Ja se iskreno nadam i evo već godinama pokušavam to jer sam svestan da bi to bila neviđena atrakcija u Pirotu, da bi bilo prepuno jer znam koliko ljudi vole sport, koliko vole košarku. Sam turnir u malom futbolu u Tanasku Rajiću, kad sam otišao da vidim kad sve koliko to ljudi gleda, ja ne mogu ni da zamislim šta bi bilo recimo na Trgu u Pirotu na jednom ovakvom turniru. To mi je jedna velika želja da eto, Pirot vidi, doživi. Dok se to ne desi, zdušno ćemo navijati za naše basketaše. Igraju sjajno i u Roda 3x3 ligi Srbije, gde su već obezbedili plasman na završni turnir koji bi trebalo da se održi sredinom septembra. Na osnovu igara koji su pokazali u ovoj sezoni, verujemo da naša ekipa može i do zvanične titule prvaka Srbije.